Ćao svima! Danas ćemo se pozabaviti održavanjem i čišćenjem naše motorne testere Villager. Evo kako da motorna testera traje dugo i radi besprekorno. Ostanite sa mnom uz video. Pre nego što počnemo, hajde da se pripremimo. Treba će nam jedna četka, kombinovani okasti ključ sa šrafcigerom i jedna krpa, u mom slučaju neka stara čarapa. Prvo ćemo skinuti ova dva šrafa koja drže dekli. Unutra se sakupljaju i najviše opiljaka od drva kad sečemo drva. Vidimo da je dekli prepun. Zatim skidamo lanac i mač. I krećemo sa čišćenjem. Prvo šrafcigerom, a posle i četkom. Posle ćemo to sve lepo da obrišemo krpom. Uživajte u videu čišćenja motorne testere. Skidamo i staru lepljivu traku s kojom smo prečvrstili poklopac. Već se vidi da je čistija testera. Sada skidamo poklopac, to jest kažemo haubu motorne testere. Tu se nalazi filter vazduha ispod i mašina. Pažljivo ćemo očistiti filter vazduha jer je to ključno za dobar rad motorne testere.
Redovno održavanje je ključno. Preporučuje se da čistite testeru nakon svakog korišćenja i da je čuvate na suvom mestu. Dekli nam je zadao mnogo muka, bio je veoma prljav. Čistimo mač. Bitno je očistiti i njegove kanale, gde prolazi lanac, vodjice. Tu prolazi i ulje koje vrši podmazivanje lanca prilikom sečenja drveta. Podmazat ćemo uljem i kvačilo. Kad smo završili sa čišćenjem, vraćamo sve stvari nazad na mesto. Vraćamo šrafove nazad, zatežemo, ali ne toliko jer moramo i prvo lanac da dotegnemo, da naštelujemo zategnutost lanca na maču. I onda zategnemo dva šrafa na deklu. I eto, to je to. Naša motorna testera Villager je sada spremna za rad. Ako vam se video dopao, ne zaboravite da lajkujete, delite i pretplatite se na naš kanal. Zapratite kanal za još savjeta o održavanju alata. Vidimo se.